Radi. Šta radi? Šta misli bre? On je Srbin, Albanac Gorice. Svi Albanci su vrat najveći vračari. Znaš šta je Bog doktor? Nisi vidjela ti pravog doktora dole? Kad samo mu se oči vide, ne razumeš ga ništa. On se ne raguši tako, se on to očitati, misli, lečite, to radi on isto. Koji radi bre to? On, ovaj Bogoljub. Bogoljub? Čemu pričaš bre ti sad? A pokazao daleko Žujića, vidjeli bi ljudi kako se menja čovjek. Faca kako mu plavi zeleni, pite Boga šta radi. Šta bre? Ti bre pričaš fantazije. On, to. Koji bre? Lekcije. Pa doktori, kako se zaštiti doktor kad ga vidiš samo mu se bele oči, pa ga vidiš posle normalno, tako radi on. Ide i kod doktora, radi saradnju s njim. Hoće da kažeš da on menja facu? Nije faca, nego inekcije radi bre sad, te specijalne te inekcije. Bogoljub? Pa čekaj, menja oči, mu se menja boja. Ne vidiš mu oči. Kako ne vidiš? Da zaštiti, to ne valja. Napije se piva, čuti bre sad, molim te Boga. I? Čekaj, čuti, ovo me zanima. I koliko traje to? Koliko? Zavisi, 15-20 minuta traje, kao da ima nešto... A čekaj, ti si pričao da on pravi Bog. Pa zna da vračar, to oni kažu bogovi, vračari. A ti si pričao da je Bog, Isus Hrist. Pa nije Isus on pravi. Nego? Pa isto kao Isus. Dede, šta kaže čika kad ti vratiš na nemu, on će tebi? Kojemu ne? Pa ne znam. Ne znam. Ne znam to... Ko je te onaj? Ne znam to da pitaš njega. Pitaš čiku kome treba on da vrati. Čekaj, Bogoljub je Bog? On ti rekao te, koji Bog? Pa vi Turci, svi muslimani bogovi, bre. Kako svi bogovi? Koliko ima Boga? Cela Turska u ne džamije bogovi. Isto kao Isus, eto ti. O čemu pričaš ti, bre? Ja te pričam da Isus nije živ. Da ti sme narod, Isus je umro i ostalo koji veruje u Isusa po njegovom zapisu, tako žive...